E pozdravimo ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Robloxa. Igramo pice. Tu je sa mnom moj Stefan. Brat Stefan, sa kanala Stefan Delović. Obavezno ga svi zapratite i subscribe-ujte se. Tako da, ajmo da pakujemo ovdje. Šta je sve ovdje? Baš ima dosta Pepsija. Da. Šta je ovdje? Da su ovo sprajtovi? Mislim da ja su na... I ja mislim. Mislim da imamo na krastavce. Kakav krastavac? Pa ovdje krastavac. Ima još jedan. Evo ja ću ovdje da pokupim. Idem ja sad malo da pečem tamo pice. Evo ga još jedan. Daj mi i njega. Jo, šta su oni napravili ovdje? Sve mora da se pobaca spoda. Da, prošle su nam i muge i osice. Idemo sad sve ovo da pobacamo i krećemo za pečenje. Evo jedan sprajt, može odmah. Inače, ako se Stefan malo slabije čuje, izvinite. Da, mislim, ja pošu u A, a trebam u C. A dobro, imam jednu picu u A. Da je dobro. Evo ga. Imam samo jednu picu kroz sebe. Evo ja dajem mu, ja ovo nisam vidio. Evo dobro. Znači kao što sam već rekao, subscribe-ujte se na Stefanov kanal, također i na moj, i kod njega će da bude druga epizoda. Tako da svi brzo idite na njegov kanal i pogledajte video. Subscribe-ujte mu se. Ako vam se sviđa ovaj video, obavezno 20 lajkova. I link će biti u opisu njegovog kanala. Ako ne bude, samo kucajte Stefan Delović ili tako nešto. Stefan Delović i odmah ćete ga naći. Ako slučajno zaboravim da stavim ovaj link, samo kucajte Stefan Delović i subscribe-ujte mu se na kanal i izaći će pice u Robloxu 2. Sve će pisati tamo kako se zove i to. Idem ja sad ispečem baš dosta. E, kod sebe sam nosio, ja imam u B6. Jer očekam double time. Dupla plata. Inače, ljudi, ovakva mi je kuća. Nije nešto velika. Ajde, bre. A, eto ga. Neko nam je ukrao auto. Ja sad da ispečam ovu picu. Ja moram peške da idem. I da pošaljem dva sprata. Bogu tebi, ti imaš 1000 dinara. Probat ćemo sad da vidimo koliko. 1200. Onda idat ćemo u kuću. E, idemo sad ispečamo ovu picu. Ajde, bre, otvaraj. Krećemo sljedeću. Evo nas ljudi. E, dajmo sad u tamo. Ovo je dobro. Znači, obavno se subscribe-ujte i na moj i na Stefanov kanal. Evo ti, Stefane, kuće, živiš u A1. Dobro. Mi smo sad ispekli 3 pice. Ne, jedna se je zagoreti. Dobro, spasili smo. Je zagorjava? Nije. Idio sam. Joj ljudi, hajmo polako. Hajmo ljudi polako. Plata nam je za sad 130. Ne! Ljudi, da možete ovo da vidite. Stefan se zapalio. Slušajno sam ušao u rernu. Ušao u rernu. Ovdje su neki ljudi bili pa su uzeli protiv požara. Pa su mi spasili. Kako to niste mogli da vidite? Da biti požar za njih.
Veliki pozdrav za njih. Da, ajmo ljudi. Evo ga ljudi, Danije. Prođe ko zna koliko godina. Prođe ko zna koliko godina. E, ljudi, javno nas. Stigo smo i mi konačno ovde. Ajmo, da vidimo da se ispe šta pica. Koliko ima da se uzme. Pogledajte ovo, ljudi. Da ćemo da vidimo da ima šta da se pakuje. Ovo ćemo za kasnije da ostavimo. Da ima za poneti. I evo, evo nam ga Stefan ovde. Okej. Evo nam ga Stefan vamo, negde tamo, negde kako se ide. Ja sad moram lepo da se obučem, zato što sam slučajno bio. Šta je ovo? Evo da ga vidimo. Šalimo se, ajmo da odnesemo ove pice. Ajmo. Ajmo. Da otvorim još malo pica. Idem sad da sa kamionom, ako ima tu ispred, ako nema, ići ćemo kola na stavljača. Dobro, idemo kola na talanci i jedna kola stava, dobro, he? Prvo ja sam zajednim, da si mi rekao ranije, mogao bi da te povezem. Ali nema veze. Dobro, idem ja sad da... da kamiona, da uzmem kamion i da donesem malo robe. Dobro. Evo vidite. Surupali sam se u tebe. Začekaj da me povezeš. Ne mogu, moram da idem. Pa ja ću tu do B6. Dobro, evo ti moj auto. Moje čitor tu je pokvaren. Šalim se malo. Malo se šalim, ali dobro. Evo, tu se ja i Stefan malo smejamo. Ali dobro. Evo ga. Isporučili smo sve pice. Obavezno, ako vi želite da igrate s nama. Možete i u live-u ili nekad kad snimamo video. Zanemarite ove zvukove što čujete u pozadini. Slobodno. Evo nas ljudi, šta li sad možemo da radimo? Ja sad moram da odvedem dosta narudžbina. E da, nisam završio do kraja. Ako hoćete nekad sa nama da igrate, igramo ili možete u live-u ili ponekad kad snimamo video. Tad smo aktivni u Robloxu. Možda ponekad kad ne snimamo malo... Da, možda malo budemo ovde po Robloxu, ali dobro. Proverimo šta se radi. Iskreno nadam se da ćete nas naći da bude neka slika, nešto. Evo ga neki auto ovdje, ovo je moj auto, jes. I žutik nam treba, treba se još jedan kamion. Kao što vidite imam, da, vi ne možete vidjeti moj skin, izvinite, malo sam pogrešio. To ćete vidjeti u njegovoj epizodi. Da, nastavlja se ako... Niste videli, čuvi i nastavlja se kod nas. Kod njega se nastavlja video, bit će u linku ili kucajte Stefan Delević i naći ćete ga tamo. Znači, ako zaboravim da stavimo link, samo kucajte Stefan Delević, subscribe-ujte mu se na kanal i vidjet ćete... Obavezno još jednom, ako vam se sviđa ovaj video, 20 lajkova. Da, kao što je rekao. Ajmo da vidimo što ovdje ima. Baš sam dosta pica da malo pre ispekao. Ti si to ispekao? Da, ja sam baš dosta malo pre ispekao. Šta? I sad ostavio sam malo bez tijesta. Ali dobro. Jako čudno. Nikad nam se to više nije dešavalo. Da, ali dobro. Dosta paketića, ali ja ne mogu sve da natovarim u ovaj moj kamion. Znači, sad mi se pojavio ono kao da kupujem pizzu i sok. Sprite, onaj, kako ga mi zovemo, košta 100 dolara. Ali dobro.
Zanemarite ove zvukove što čujete u pozadini. Evo ga na kivu kozu. Hoćeš ti sliku, me pratiš? Aj sliku. Ej. Dam tebi. Ej, oj, dam. Trebamo da pakujem. Gaj, koliko pisa. A, usine. Treba će paketa, ima ih još samo 25. Šta je za Bogom ovo? Zato dolazim sa testom i sa kečapom. Pa ću moram da se vratim po žuti poklona. Nisi sve uzeo? Pa ne može sve da mi stane u kamion. Da, dobro. Manjino. E. Ajmo, polako krećem ka tamo. E, idem ja da isporučim ovo. Evo ti žena su dete. Da. Tebi je baš blizu jedan posao. Da. Evo sad ću ja ovo da odnesem ove pice. A srušio sam ti znate što će. Sram te bilo. Šalim se malo. Pa to sam ja zna. Pa dobro. Ode ja da isporučim ove pice. Ajmo. Ja evo uskoro stižem. Evo ga Stefan tamo. Kad bi ovaj kamion mnogo malo brže da ide, bilo bi dobro. E, evo ga. Otvori vrata! Evo je neka prodavnica. Zove se Dam. Dam. Evo nas, ajmo brzo da isporučimo ove pice i da idemo kod naše kuće da spavamo. Da pajkimo lepo. Šalim se malo, ajmo brzo da isporučimo. Moja kuća je još mala, nemam svoj krevet. Isto i moja. Moram još da je dorađujem. Šalim se malo. Tu. Inače iste su nam kuće, samo što njegova ima krevet. Sad kupimo ove epizodi krevet. Ajde vidjet ćemo da imamo gdje da spavamo. Moja kuća je malo veća od njegove i bolja. Tako da, ajmo da isporučimo još ovu picu. 166 mi je za sad plata. Odlično. Evo ja sam se to zakirao. Sad ispavarimo ovo. I evo kao što vidite malo se istovaruje. E, evo nas. Stigli smo ovdje. Ne, progutat će me ovo. Ne, Luka, ne. Skači, skači, skači. Neću uspjeti. I šta to, ne možete ovdje da vidite šta se dešava kod njega. Neću uspjeti, neću uspjeti. Ali dobro. Ne, usisava me je cel. E, ljudi, hoćemo mi do... Ljudi, hoćemo mi do dampa. Tamo onaj, the dump. Da kupimo neke krevete ako ima na izložbi. U stvari nećemo. Idemo mi kući. Morio sam se ovdje u kamionđija kad sam umro. Dobro. Jednom sam postao zelen. Zelen. Zelenu majicu sam dobio, imao sam baš lepu Adidas majicu. I mi tu malo, na njegu umrođu. Dobro, kad ću ovaj. E, evo nas. Idemo da kupimo. Ja imam poklončić pored moje kuće, stavit ćemo da dobijemo. Iskreno ne znam, bec. Vidimo. Ja ne mogu ni jedan krevet da kupim, svi su mi zaključeni. Ali dobro, to bi bilo, ali dobro, ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Svi idite na Stefanov kanal, link će biti u opisu, ako ne bude, samo kućice Stefan Dević, subscribeujte mu se na video i pogledajte drugu epizodu. Veliki pozdrav za vas. Ćao!